E, ali ovo, s druge strane, Debi Dole, stvarno prošle, preprošle nedelje, mini rekla, predugačak ti je tekst, ovo ono. Mina skrati tekst, sad ne valja što je skraćen, što je jednostavan tekst. Znaš kao, aj, jebi ga. A ove nedelje je bila, ajde da kažem, nešto nismo joj stavili neki rastor. Prošle nedelje, kad je komentarisala Mustafu, to pisa s nama. Šta ti je pa? Ona je lupetala, brate, je, znači 15 minuta. Ona je mislila, ona je komentarisala Ain't No Sunshine što su svirali ovi, da je to pevo, da su to pevali Jeca ili Nena. Da. Pevo Dule. Pa dobro, malo je pomešala, da. Pobrkala Lončić. A vidi, mjesto da je drago bilo što neko iskopo njenu pesmu od pre 40 godina, koja je stvarao fantastično. Ona je pričala kako, kao, znaš, mi smo došli u studiju pa smo se ono, da, pa smo to snimili kao i onda je krenula od Kulina Bana i otišla od teme, sine, 100.000 km i niko nije shvatio šta je ova žena htjela da kaže. Ali ako ćemo realno muzički, mislim da je daleko najpotkovanija Baby Doll, što ljudi ne znaju, znaš. Da. Prvo što je obrazovan, drugo što je Ćale vrhunski, jazz muzičar s kojim je odrasla i pevala ako malo dete po celom svetu po klubu.